I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu. I kao što vidite reći o Nudloviziji, to je novi serijal na kanalu u kojem ću ja prepričavati dešavanje u filmovima i serijama. Dakle, vi ćete moći također da predložite koje filmove i serije želite da vidite na kanalu, tako što ćete ući na link za Discord u opisu i napisat ćete baš na kanalu u Discordu pod nazivom Nudlovizija koju film ili seriju želite da snimam. I da, ajde da ne dužim, 5. put snimam, nemam više živaca. U prvoj epizodi Nudlovizije radit ćemo film Pecanje lososa u Jemenu. Zašto taj film? Zato što je to u stvari prvi film koji smo Marija i ja zajedno odgledali, a danas je i rođendan. Volim te Maki i srećan ti rođendan i žao mi je što ne možemo da provedemo zajedno tvoj rođendan. Da, danas 26. aprila je Mariji rođendan. Svi joj čestitajte rođendan u komentarima i da, ajmo na video. U filmu se radi o tome da je Harriet Chitwood Talbot, to jest sekretarica ili asistentkinja šejka, posla mail Alfredu Jonesu za saradnju oko plana da se dovede losos u Jemen kako bi šejk mogao da peca. I sad, da vam ja ne bih prepričavao celih sat vremena i 40 minuta filma, sve ću na brzak. Znači on je odmah odbio to zato što nije mu se svidalo, ali ipak je morao pristane zato što je jedna žena, kreten, Patricia, ubedila jednog debelog iz njegove kancelarije, valjda mu je bio šef, da ga ubedi da mora da pristane, zato što ili će da dobije otkaz, ili će da učestvuje, ali on je morao da pristane da učestvuje zbog svoje žene, koja je kreten isto, ali pored toga morao da pristane i zato što je želeo da se penzioniše jednog dana i zato što je imao hipoteku na kući. Kada se sreo sa Harriet, on je izneo da teoretski je sve moguće da se napravi, ali je sad da li praksi može, nije siguran i rekao je da je cifra izgradnje 50 miliona funti samo kako bi je odjebo, ali on valjda je mislio da šejk nema 50 miliona funti, što se malo zajebao, jer šejk ti pliva u nafti, šta hoćeš. Onda su oni prešli u vilu kod šejka, isto u Britaniji, i on se tu zbližio sa šejkom i počeo je da gaji simpatije prema Harriet, mada on je o tome ćutao i provalio ga je šejk, čak ih je šipovao u jednom trenutku, ali ona je imala dečka vojnika koji je bio pozvan u vojsku i on je pitao da li ćeš me čekati, ona je rekla da će ga čekati, mada ipak nije ga sačekala. Zato što u jednom dijelu filma su joj javili da se on nije vratio sa misije, znači nije registrovan kao da je poginuo, ali nije se jednostavno vratio sa misije. I ona je tu počela da pati i pala je u depresiju, htjela je da odustane od projekta, vratila se nazad u Britaniju i isprozivala je Alfreda najgore što može, zato što je ona mislila da je on došao da je pričao o ribama, ali on je zapravo doneo sandvič i ona se tu rasplakala i zagrlila ga je. Here. I don't know what to do. I don't know what to do because I'm so sorry, Dr. Drummond. Call me, Fred. Just call me Fred. You're all right now? Yeah. Tu je došlo do... Nije došlo do toga, ali je došlo do jedne romantične scene gde kako ga je ona grlila, ne znam, bukvalno svako ko odgleda film znači o čemu se radi i da će na kraju njih dvoje da završe zajedno. Mada, nije se to odmah tako odigralo. Ona se vratila nazad u Jemen, njih dvoje su se sve više i više zbližavali i to je bio pokušaj atentata na šejka, ali doktor Alfred je ipak imao brze ruke i udicom je zakačio za obraz atentatora i zbog njega nije mogao da ne nišani lepo i pukao je pored šejka i odmah su šejkovi ljudi uhvatili njega i sad šta su mu radili, privedeli, ne znam. Onda, ovo je rekao da mu je dužan da mu je spasio život, ovo je rekao, nije mu rekao, ali bukvalno mislio, ajme seri, spasio sam ti život, pa šta? Bukvalno je tako djelovalo u filmu. Nakon toga premijer Velike Britanije morao da uskrati dogovor sa šejkom zato što ipak nije mogao da da 10.000 lososa, zato što su se ljudi pobunili i jedino što je mogao da učini je da iz bazena, a ti iz bazena su se gajali samo za industriju i on nije teo zato što
te ribe nisu plivale i on je mislio da neće uspjeti da plivaju. Kada se doktor Alfred vratio nazad u svoju kuću, on je zatekao svoju ženu koja je otišla na 8 nedelja u Ženevu kako bi radila i njih je ono sve super. Ova je htjela da ga iznenadi i ona se nadrkala na njega što se ovaj zaljubio u Harriet, ali pitala ga je. On je u početku tvrdio da je to samo posao i da nema ništa između njih, ali rekao na kraju, sviđa mi se, ali sad da li se ja njoj sviđam, ne znam. I ona ga je tu izvređala kako je njemu u DNK da je se vrati, napustila ga je i najgore što može ga je izvređala. On je došao na ideju da, pošto ako je njemu u DNK da se vrati, znači u DNK i lososu da će da pliva uzvodno. I onda je on to rekao šejku, oni su ipak uzeli 10.000 lososa iz bazena, spremili ih za ceremoniju, a pre ceremonije su se Harriet i Alfred zbližili još više i na kraju su stupili u vezu, ali nekako nije to bila ni veza, nego kao ajme sačekaj samo još malo, treba mi da se oporavim. On je normalno hteo da sačeka zato što mu je stalo do nje, ali na ceremoniji se pojavljuje uz premijera Velike Britanije i one debeljke Patricije i njen dečko vojnik i ona Alfreda samo ostavila po strane i otrčala kod ovog. I Alfred je tu patio, bio je tužan, ali on nije ni imao emocije. U jednom trenutku mu čak vojnik je rekao, čekaj, izvini što ja sad nisam poginuo tamo u pustinji. I on njemu odgovorio, trenutno nemam ništa od izvini. Kao, trebao si ipak. Nešto na tu foru. I sada, baš na otvaranju, kada su pustili losose, u jednom trenutku su ovi što su pokušali izvršiti atentat na šejka su pustili vodu sa brane i izbila je poplava i bilo je valjda čak i nastradalih, riba je valjda, misliš da je riba umrla, ali u jednom trenutku je riba ipak ostala živa, bilo je još živih riba i sad na kraju filma ova Harriet trebala da se vrati nazad u Britaniju zato što njen dečko vojnik nije želeo da ostane. I sad bilo je pitanje da li će Alfred isto ići nazad, ali Harriet mu je prišla i pitala šta će, on je odgovorio nemam više ništa, ovaj projekat je propao, pizde materine. I tu je u jednom trenutku vidio kako riba počela da mrda tamo na kamenju i da je živa i ovo što je u vodi da je dalje živa, samo je bila šokirana. I sada ovaj je ponudio da li mu treba asistent, on je kao, treba mi asistent, vjerovatno će naći, dok on nije ukapirao da ga ona pita da li želi da ona ostane da bude sa njim i u vezi i ovako. I vojnik je vidio kako se njih dvoje grli, zna je, kraj za mene, vozi, idem ja nazad, ona nek ostane. Na kraju, Harriet i Alfred su ostali zajedno u vezi, sad da li je drugi deo filma izašao, ne znam. I da, na kraju ipak se desilo nešto lepo. I da, to je kraj. Film je iskreno dobar. Meni se lično sviđa i Mariji, isto. Preporučio bih vam da ga odgledate. Naročito sad u karantinu, još ako nemate šta da radite i ako vam je dosadno odgledati film. Link za film će vam biti u komentaru, to je bit će zakačen komentar ka Pastebinu, na kojem će biti link ka filmu. Ne smijem da ostavim link za skidanje filma zbog copyrighta, pa ću tako preko Pastebina. Onda, moja ocena za film je 9,3 od 10, zato što ima nekih stvari koji su suvišne, neki koje bih dodao, ali dobro, film je sniman 2011, tako da film je odličan, tako da. Zapratite mene na Instagramu popalmica.a, Mariju Maric03 i mog druga Nikolu, koji je bio spomenut u prošlom videu. Link njegovog Instagrama ćete imati u opisu. Tako da, to bi bilo to. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Vi ostavite like ako vam se svideo. Pretplatite se na kanal, podelite sa prijateljima. Na Discordu napišite koju biste voljeli da vidite u sljedećem klipu. A mi se vidimo u nekom narednom videu. Pozdrav!